Posao za koji se nije školovala, Danijela Radosavljević započela je, kaže, od nule. Preuredila je staru prostoriju u malu staju, gde sada čuva 15-ak krava, ali na svoj način. U staji je uvek muzika. Čuli smo da je lepo da se pusta muzika kravama, da ih to smiruje. A zašto da ne, nije teško to probati. Lepo je nama, lepo i njima. One ne reaguju na spoljašnje zvučne uticaje. Muzika ih opušta. Pedijatrijska sestra iz sela Vrtište kod Niša podigla je mini farmu jer, kaže, nikad nije mogla da se bavi poslom za koji je završila školu. Da, ja sam medicinska sestra, tačnije pedijatrijska sestra. Malo sam nežne prirode, tako da mi bolest kod ljudi mnogo teže pada. Zato se družim sa kravama koje umeju svu ljubav koju im pružite da vam vrate na svoj način. Zato je i možda odlučila da svojim mezimicama pruži najbolju moguću negu. Pedijatrijska sestra iz Vrtišta sa kravama se druži svaki dan, a njih gleda, kaže, kao svoju decu. Dođi moja cveta, cveta lepa moja devojčica. Pa to i jesu jedna velika, ogromna deca koja vas slušaju dok im pričate. Vole da se maze, vole da se češljaju, vole da im je čisto. Trudimo se maksimalno oko njih. Zato i ne čudi da Danijela dnevno proda 160 litara mleka, a i kaže zarada nije loša. U planu je i povećanje stada, pa je za kupovinu junica konkurisala u Upravi za poljoprivredu. Javni poziv smo završili, imamo dosta zainteresovanih, pripremamo konkurs da bismo što pre mogli da uradimo onaj praktični deo i da nabavimo te junice. Za jednu steonu junicu stočari će plaćati 20% vrednosti, dok će ostatak novca obezbediti grad. Iz Niša, Zoran Radenković, Televizija Pink.